Požarecu je održana redovna sednica Skupštine gradskog fudbalskog saveza grada Požareca, na kojoj je usvojen izveštaj o radu saveza za prošlu godinu, finansijski izveštaj i izveštaj nadzornog odbora, a razmatrana su i tekuća pitanja. O samom toku sednice i odlukama koje su donete za naše gledalce govori Vladan Dinić, predsednik izveštnog odbora gradskog fudbalskog saveza grada Požareca. Ovo je redovna sednica gradskog fudbalskog saveza. Ona je naša zakonska obaveza i obaveza po statutu naše organizacije. Na njoj ćemo da prikažemo svoj finansijski plan, ono što smo radili u prethodnih godinu dana, da usvojimo nov statut koji je vezan za krovnu organizaciju Fudbalskog saveza Srbije. Nema razloga da ne budemo zadovoljni onim što smo uradili u proteklom periodu. Nema razloga da ne kažemo šta su nam planovi za budući period. U svakom slučaju, ja sam to ponavljao da smo u jednoj velikoj ekspanziji, da se dosta toga ulaže i u infrastrukturu i u rad sa mladima, da se sređuju i prostorije, da se radi i sa trenerima i sa sudijama i da se gleda što više da se napreduje i sa klubovima i sa pojedincima. Ovom prilikom bih želeo samo još jedan put da čestitam svima koji su učestvovali u tom radu, da im poželim još kvalitetniji i bolji rad i nema razloga da s ovakvim rezultatima ne nastavimo.